I ti nisi plakala zbog mene sad? Plakala si zbog ovo što sam rekao. Da, plakala sam. Ne. Jesam. Budala, pa budala sam da... Zato što nisi plakala ni jedno zbog mene. Da, plačem zbog tebe. Ne. Da, plačem zbog tebe. Ma neću da ti to kazujem, ne plačem sigurno da plačem zbog nečeg drugog. Plakala bih onda svako večer, svako jutro kada se setim. Tako da sam plakala zbog tebe. Ne zbog tebe, plakala sam zbog nas. Sada što pravimo ovo od veze koja ne mora uopšte da bude ovako. Zbog toga sam plakala. I plakala sam normalno zato što imam osjećanja i zato što mi je žao da se ovako završi i da se ovo dešava sa nekim do koga mi je baš stalo. Pa što pričaš ovako do koga ti je baš stalo ko malo pre? Zato što... Ti vrlo dobro znaš da ja nisam iskompleksiran uopšte. Pa nisi. Pa što mi pričaš? Pa povlačim sve to. Sve ovo što si rekla malo pre? Da. Ne mislim da si pičkica, ne mislim da si iskompleksirana. Sanja, to trebaš da mi kažeš, to trebaš da ne kažeš uopšte. Dobro, ne možeš ti meni da govoriš neke stvari koje mene povređuju. Ne možeš da očekuješ da ja ne pričam s tecom, a kad ti kažem nećeš ni ti s Miljanom, ti onda da se predomišeš to. Ne predomišeš, sam ti ja rekao da neću pričati. Neću ti pričati s mojim neprijateljima, neću ni ja s tvojim nevažno. Ali znaš šta je poenta? Što ja s necom uopšte nisam imao nikakav konflikt. I znaš da sad sve ovo što produbljujemo i danas sve dan što produbljujemo, da samo stvaramo za pitanja, za klipove i za nešto što ja mislim da ne treba ni tebi, a ne treba ni meni. Meni ne treba, vidi, znaš koliko meni treba. Meni treba da lepo funkcionišam s tobom, da se lepo slažem s tobom i da smo zajedno, ovo mi uopšte nije potrebno. Pa što radiš onda? Što me lažeš? Objasni mi. Evo, ja ću sad, to nismo ni raspravili. Ne, nisam preveličao situaciju. Jesi preveličao. Ja tebe pitam, ja sam tebi ispričala, koja je tvoja potreba da ti meni, kad Zola uđe vama... Kažeš mi, evo ga rođak. Javim se Zoli tako. I ispričam... Ne kažeš mi, evo ga rođak. Ja sam rekla i Milici da ti ispričam. Alo, da ti ja samo ispričam, gledaj. Dobro je sad se deri oko toga. Neću te dati, ja ti kažem samo da je ušao momak, da si ti meni rekla, da znaš kao ovo mi je rođak. Rekla sam ti evo ga rođak. Ne, rekla si mi da znaš ovo mi je rođak. Znam šta si mi rekla. Okej. Da sam ja rekao okej, ono šta si rekla si mi ono rođak ti ono bole me baš u obrad. Da. Da čovjek danas ustane i kaže nisu nikakvi rođaci. I da kažeš tako se zovemo. Čekaj, objasni mi samo koja je potreba tvoja... Mi smo o tome pričali cijele prošle sezone. Ma bole me kurac bre šta ste vi pričali, kako ti nije jasno. Ja samo hoću da te pitam, zašto si imala potrebu da mi uopšte kažeš? Doživljavaš preozbiljno. Zato što me lažiš, čekaj, me lažiš za sitne stvari, može me na šta me radiš za ovo, brate, ostalo. Ne, nego tebe povredilo to što je Miljan rekao da smo mi imali seksualni odnos. Pa normalno jer svako normalan bi pomislio da si mi rekla da ti je rođak, zato što si imala da bi se opravdala samu sebe, razumeš? To si ti rekla Zoli ispred ovoga, brate, ispred kad smo pričali vam. Jesi tako rekla Zoli? Da. Pa šta onda ja, ne izmišljam ja ništa. I ti si tako shvatila isto. Pa da. Pa ja ti kažem isto, to shvataju tako ljudi. Da, tako. Razumeš? Ja isto. Pa šta onda? Dobro, to si pravo. Nemoj onda da mi, slušaj, ja tebe, gledaj, ja tebe, samo ti objasnim, samo začekaj, samo ti ja kažem. Ja sam to shvatila da sam pogrešila i ostavila sam te i da odspavaš i da jedeš. I da onda ideš da pričaš kako sam ti ja bivši dečko i onda da kad te ova izvrđa da ustaneš i da kažeš kako mi nismo ni raskinuli niti bilo šta. Slušaj. Zbog plašenja da ću ja nešto reći sad za tebe, ne znam, ponedarem se. Da zbog, zato što si... Ja ne mogu pričati ako mi se još jednom izdereš. Pa sam se ja drao sad. Znači, pričaj tiho. Pričam najnormalnije. Možeš tiše. Ja ti kažem, svaki put, kad ti je Aleksandra to rekla, onda si došla do meni i rekla, ćutiš. Neca, kad je rekao za me da sam psihopata, nema veze to, lepo s tvoje strane što si rekla, nemoj tako da pričaš za bivšeg dečka. Kapiraš? Da, što znači da mene nisi ni pustila da odspavam, nisi me ni pustila da se smirim, već si ti završila sa mnom. Zašto? Zato što sam ti rekao ako me slažeš još jednom da ćemo završiti. Da. Tako je. Posle toga ona te izvrđa, dođeš do mene plašeći se, jer ispod pokrivača ne može da se zna šta smo ti ja radili, plašeći se da ja tebi nešto ne kažem što ne bi trebalo i onda šta dođeš i kažeš... Šta ti to meni možeš da kažeš? Ja ti kažem, mogu, pa isto mogu da izmislim ispod pokrivača ko što oni izmišljaju da je bio seks, ja mogu da kažem da je, razumeš? Mogu ja da izmislim da je bio, kapiraš? Plašeći se toga da ja ne kažem, ti dođeš kod mene i kažeš ti mene ne braniš, posle toga što si rekla neci da sam ti ja bivši dečko i kažeš mi kako, i kažeš Aleksandri kako smo ti ja u vezi. Ti onda
dok te niko ne izvređa i dok ništa ja još uvek nije ni pokrenuta ta tema za bilo šta od toga, ne kažeš neci da sam ja tvoj bivši dečko, nego si me pustila da ospavam i kažeš ne pričaj tako za Marka, nebitno Marko, da li je bivši, sadašnji ili budući dečko. Ja bih pozvao ti malo inteligencije pa da možeš da kontaš. Ne možeš, brate, da mi ti pozvao mišli inteligenciju, da sam inteligentniji od tebe pet puta. Ali si suši kapiraš? Kao konj. Pet puta sam inteligentniji od tebe, to moraš da znaš. Ti možeš samo da sagledaš situaciju dobro i dobar si komentator, inače ovako si glupa ko kurac. Što si onda sam? Pa što si ti stano što kad mi je sužen ovako kao konj, brate? Pa što? Pa zato što si sužen, pa je lako da se manipuliš s tobom. Eto vidiš, brate, pa ne mogu, evo, veruj mi, kapi, veruj mi. Pa vred, pa ti mene prva vređaš, ja te sad nisam uvredio, ali ti mene vređaš sad konstantno sve vreme. Ja te nisam uvredio, majke. Ti mene ne pustiš nikada ti ispričam. Šta da mi ispričaš? Ti si, bre, druže, ispričana priča već. Odmah ti si ispričana priča već. Ja ti kažem. Ja ti ozbiljno kažem, brate. Dobro, dođi. Ja, jesi ispričana priča odavno? Nisam. Pa jesi. Dođi. Deži, bre. Ti si, bre, bezobrazna. Ajde, mojme, derati da te vredi. Ja sam ja bezobrazna, pa, sam jako i kvarna. Pa, bezobrazna si prema meni, katastrofa, ja ti kažem, brate. Ali nisam prema da ja, tebi. Jesi. A ti znaš, brate, da ja, ti znaš, brate, da ja sam, da te ja poštujem. Da tebe volim. Dobro, kapiraš? I poštujem ti. Pokazuješ ti to, veri mi. Umožavam te, ma, bro. Beži, beži, bre, to su ti samo reči, te, braza. Ja znam koje su ti. Zato si rekao te, bit ćemo ovde, da napravit ćemo videti. Zato što si napravila već grešku. Kako? Tu što si napravila. Tu što si napravila, ja ti kažem. Šta? Pa znaš ti šta. Pa kad si već pojela govno, da ga jedeš do kraja. A ne, nije zbog toga. To me ne zanima. Beži. Ne možeš, ni poveći. Beži, udaraš me, brate, i agresivati se ozbiljam, brate. Nisam da yes. Udara, slučajno. Psihopata si ti, a ne ja. To kaže, ti si psihopata. I ali ti si slučajno koja, sam, detirovno. Ja ispadam normalac, brate, ti ispadaš psihopata. Kako je škirom da te, i ne znam... Da me obrišeš, oznojio sam se, aj, beži, bre. Da te pogodim, kao peškirom, slučajno si udara ta dva prsta. Da, samo što ti je peškir bio ovako obmotan, ko rukavicu si stavila, pa si mu udarila, brate. Ti da si tela peškirom da me udariš, udarila me, me peškirom, brate. Nemoj da me dižeš, bre. Šta me dižeš, čovječe? Palim te. Živimo. Ne voli se tako, Sanja, ozbiljno ti kažem. Tako se ne voli, brate. Ja ste i pokazao. Ne voli se ni tako kao ti. Ne, ja sam pokazao kako se voli. Evo, pokazujem i ja. Neću pričati s necom. I neću te uvrediti više. Tako što se laže, tako se voli. Tako da. Što, brate, se ne puštuje svoj momak. Tako što, kako si mi ti pokazao? Poštujem te. Poštujem te. Kako? A sam mi reci samo kako me poštuješ. Evo, sad pričamo, evo, verna realno. Verna si ti. Odana. Super, to je nešto najnormalnije što treba da bude uvijek. Ona sa drugima. Da, pa zato se s Milicom u uši oni pričali. Dobro, dalje. I s Necom isto. Ne, koji ti tjela ti rasturi oni su me savjetovali da te ostavim, Milica i Neca. I? Ja sam rekla da neću, nego da ću da se poliram da sam besna danas i sutra i da ću onda da se pomirim sa tobom, da ćeš ti valjda da shvatiš da ta 24 časa... Dobro, Milica znači, tela da je, znači, zato što Milica, brate, ne skida pogled s mene svaki dan. Da raskinu sada nego kasnije. Ja sam rekla da neću, nego da ću samo da se udaljim. A čekaj, oni tebe savjetuju da ti raskineš samo kad si ti mene slagala. Pa, ajde, da sam ja tebi ništa uradio, pa da te savjetuju. Ti si mene psovao za stolom. Kaški to ima vez? To ti kaže Milica, ko zna šta je Mensur sve pričao? Mensur to nikad nije radio pred drugima. Pred drugima se uvek svađao oko Milice, uvek skakao i to, a oni su se svađali samo u krevetu, nikad se nisu posvađali ni pred kim. Pa dobro, ti mene ponižavaš isto za samim slovom. Kada? Pa tad, malo pre. Što sam češka na Necu? Ma je, ma, ma... Ma ide, otkači više, šta? Necu, dođe vamo. Izvini, samo da ti kažem, ja više ne mogu da se družim sa tobom. Ma, nema veze, što želim. Ja ne želim da budem neko ko želi da se meša u vašu vezu. Zbog gluposti, jer vaše probleme vi rešavajte sami. Ti tvoje frustracije nemoj da ličiš na meni. Slobodno se vi svađajte i sve tu imate vaše probleme i sve to. Ja niti sam želao da budem deo, niti bilo čemu. A čekaj, kako, slušaj, bilo ti ja kako lošu nameru kako prema nisi, tebi. Kako nisi teo da se mešaš u vezu kad dođeš i kažeš Sanji da treba da raskine sa mnom malo pre? Kad malo pre? Upuši on. Ne malo pre, nego ti imenica kad ste rekli da je bolje da raskinem sada dok je vredno. Kako se ne mešaš u vezu? Ajde, ne, pa to je prva stvar. Sad ću kažem još jednu stvar. Druga stvar.
Onda kad si rekao na vratima da treba ona mene kao da mene ne treba da zavlači. Pa ono kad smo se isto javno nešto poslije, da ona mene kao ne treba da zavlači. To je drugi put da si se umešao. Oni danas su imali, ona je imala sa Miljanom konflikt danas isključivo zato što je ona njega iz prva isprovocirala. Ali da prezijavam sa tim. Ne, ja te pričam sad to što si mi rekao malo pre da ja ne smijem da skočim na Miljana. Ja ću na svakog da skočim. Kad ona ne bude, kad ona bude bila u pravu 100% i kogod bude krenuo na nju, kogod da je to. A zašto za Bog. Miljana nisam bila u pravu? Razumeš? Ne, ti si danas, gledaj Sanja, ja sam tebi već objasnio. Hoćeš imati komunikaciju s Miljanom? Ne, tvoje komentari, ne treba mi komentari. Kao što ja neću s Necom, nećeš ni ti s Miljanom. Tvoje komentari, Sanja, gledaj, ovo sad više što radiš. Evo to je problem, e, to je jedno što sam ja rekao. Ovo je jako glupo sad što radimo, razumeš? Da ona sad kao ne treba priča s tobom, da ja, razumeš ono? Da, ali to je stvarno glupo. Ti si to tražio od mene da ne pričam. Ali dobro, ti, ja mogu to, meni to nije. A samo ti meni ja mogu bez moje mame, što misliš da ona treba da raskine, da ona treba mene da. Ne, ja sam rekao da nju guši u zadnje vrijeme kada komentar, da je nema nigde zbog tih komentara, znam da bi komentarisala slobodnije sve to, ali da ne može zbog tebe. I da smatram da je pre bila otvorenija, da joj smeta to što se zatvara da uguši sve to i da je generalno manje stavio zbog toga. Ja sam tebi rekao da možeš da se oblačiš apsolutno kako god hoćeš. Da, ali ja sam rekao da se samo obuče i dođi. I da se družiš sa ljudima, da se po našoj Milici prva rekla da je ona, da bi ona u to vrijeme raskinula isto sa mesom. Ne, to nije toliko ni pričao. Da, koliko je Milica pričala. Ti meni braniš prva da ja pričam s bilo kim. Ne branim ja tebi. Pa baš iz ovog razloga, jer vidi, ti popričaš svetom jednu rečenicu, nastane rat. Pa evo vidiš, ne branim ja njoj da priča s drugim ljudima, nego ona meni. Ako ona meni zabrani to da priča s drugim ljudima, ne može mi ona. Jesi meni da meni Marko brani? Pa ne, ali je rekla Fazonu da samo gleda u tebe, mislim da se gledate u sebe, da nemate vremena za drugi, da to možda... A meni tako odgovara, ja sam to i rekao. I njoj tako odgovara čim ona meni kaže da ne smije da neću opet... Pa da, ona je rekla da ona tako u vezama, da ona i napolju pa tako. Pa šta je onda problem te, bro? Što ne kažeš to Neci onda kad ti Neca to tako kaže? Ako ti Neca to priča, ako priča šta sam rekao... Ma kad ti je rekao malo pre, što mu ne kažeš to, nego ispada kao... Što ti ne kažeš Miljana? Evo viš kako je čovjek je shvatio kako ali ja nisam... tebi branim, a ne ti meni. Napravo, nisam rekao da ti njemu braniš, ali sam rekao da ga... Sad si tako rekao. Ne, rekao sam da si... upravo rekao, da sam ja rekla da ja tako funkcionišem i napolju. Da, to je ona meni rekla napolju. Upravo sad, pre toga mi je rekao kako si ti meni, kako sam ja tebi rekao da sam ti zabranio s drugim ljudima da pričaš. Da. A to si prvo ti meni zabranio, pa, ne ja tebi. Da. Pa ti si meni zabranila priča s bilo kim ovdje. Ja tebi, ti meni ne, ja sa ljudima koji ti kvare vezu. Jel moguće? Ja vama ne kvarim vezu. Sanja ovako, pošto sad ispada kako ja provociram, kako ona, u stvari kako ja namjeram to rad da bi vama kvario vezu. Ne, meni Sanja dođe sama čaškula, čaškula me i pre tvoje veze. Isto tako malo pre za sve. Ma da, nisam tako on kaže. Pa mu pokazivali zajedno što nije tamo. Ja ne mogu da budem ljubomoran ovdje ni prema, ni na koga, razumeš? To što ona tebe češka, ja nemam ništa protiv toga, ne znam da me kapiraš. Da, ali što je generalno tebi bilo problem? Ne, nego, znaš šta mene nervira? Mene nervira to što ona meni kaže kako ja ne treba da pričam s ljudima koji hoće da mi kvare vezu. Razumeš? Ti si imao dva puta gde si njoj rekao za mene, ne znam, neke stvari kao i malo pre treba da me ostavi. Ne, ja sam generalno rekao kao što je danas sam Milice rekla. Isto se mešaš u našu vezu. Znači, ljudi koji se mešaju u našu vezu, ako ne mogu ja da pričam s ljudima koji se mešaju u našu vezu, onda ne možeš ni ti. Ne kažem ja da je Neca prema tebi nešto, ne znam ni ja šta, niti da je prema meni da imam ja neki problem sa njim. Nego ako ti nećeš da pričam s ljudima koji se mešaju u našu vezu, onda ne treba ni ti da pričaš s ljudima koji se mešaju u našu vezu. Okej, okay, meni se Miljan meša u vezu, ti imaš što priča o meni, ja neću da razmišljam što je gluposti, ne, neću da pričaš s njim, ne poštuje me. Uroš mi se umešao sada da bi rekao, dobro. Nego Neca, neću da pričaš s njim i to je to, sada mi ljudima priča s njim. Dogovoreno. A svaki sljedeći, onda ti, vidi, ti ćeš, jel ti kapiraš da mi nećemo pričati ni sa kim iz kuće? Aha, znači kad ti upitaš... Ne, ja neću pričati s Miljanom, ne, ja neću pričati s Miljanom i s Urošom, sad svakako. Dobro, nećemo pričati. Ja ti kažem, ja ti samo kažem da ti imaš takvo, razumeš, to u sebi, ne, da isprovociraš čovjeka i to. Nećemo pričati s Tetom i pričat ćemo sa svima, nećemo pričati ni sa kim. Kako god ti hoćeš. Ajde. Ja, kako god ti hoćeš. Evo, ja hoću nešto da pričam s Tetom, nećeš niti s Miljanom i s Urošom. Tako hoćeš. Da. Dobro. Kad se svađam sa nekim, nema šta da se mešaš, ali kad neko u svađi spomene vezu, hoću da se umešaš i tekako. Pa je Miljan danas spomenuo u svađi našu vezu. Ne, on se isključivo svađa u stovu. Kad ti daje bilo kakve savete za vezu i kad bi bilo... A kad ti je Miljan to rekao? Nije mi davao on savete za vezu. Evo sada sa ovo češkanje. Šta on ima tebi da prenosi? Da li... Pa čovjek mi rekao da ga češkaš, da mi ti kažeš da ga nisi češkala. Ti me lažeš. Ja ti kažem da nisam češkala. Ti ćutiš. Kad ja pitam, još braniš ti kao, što ti Necu kao napadaš? Slušaj. Treći si njemu trebao da kažeš da ne gleda, da te ne zanima, da vidiš ti sam. Jaj, brate. Neću... Što ja ne dozvoljam da mi bilo ko šta kaže za tebe. Ako ja Neci kažem nemoj tako da pričaš njemu, hoću da i ti tako kažeš svima.
Pa ne možeš, Marko. Jebo te, Bog, bre. Ti bi da po meni pišaju seru, a da se ti... Pa ko da piša po tebi, bre, čoveče? Ljudi, niko ti ne govori ništa, bre, od kad si sa mnom u vezi. Niko ti ne govori, pa tvoji su, bre, buljaši, drugari. Pa moji su bar deklarisani pederi, a tvoji su ovi prikriveni. Isti, kako si ti, bre? Ti si, bre, Bože me sad. Ti, ja bi, evo, viš, ja bi se tebi smeo, kunem ti se. Ljudi, ovi su glupi, brate, svi što ti ih umetariš. Majke mi, pa glupi su ko kurci, tera. Treba, kad im ti nešto kažeš, treba ti se i smeju u facu. Eto, vidiš, ćeš kada se... Eto, treba ti se smeju u facu. Ja tebe treba da dučem za doručak, ručak, ručak i večer. Ti si mi već stupo ovde, svi, brate, ti si psihopata. Pa ti si namerno hoćeš da zgubi honorar. Neću, ti si agresivac, ba nema šta da... Ne, nemojte skidati honorar, brate, samo da znaju ljudi. Da, kako su ti kažeš, ne. Samo da znaju ljudi, kad sam ja pričao da je psiho u vezi, ona mi pričala da nije da znaju da je psiho, eto. Da je psihopata i da je agresivac, ozbiljni, brate. Vidite, njoj je... Pa vidiš, ti razmišljaš u kamerama u publici. Ne, pa ti si malo pre sedela ovdje i gledala u kameru sve vreme. Ja sam gledala u staklo. Ti razmišljaš u gledalcima sve vreme, Marija Kulić je sve u pravu. E, sad ću jedan da kažem. Idi, reci. Ja ću vam kažem isto neke stvari. Ne možeš da me ucenjaš, Marko. Ajde, ovo će biti normalan. Ti mi reci to što si htjela, ajde. Ne pada mi na pamet. Pa što si bez dobro? Zato što znam da tebi stalo do mene. Pa što kenjaš onda malo pre? Što kad, aj samo da te pitaš. Pa ne mogu više da se svađam. Evo, samo da te, ne svađam se ja sad uopšte. Znaš da ja s tobom toliko se svađam u jednom danu da se toliko nisam svađala sa svim vezama za celu vezu. Pa dobro. Nego, sluš samo da te pitam jednu stvar. Ti si dosadan kao neka žena. Ne, ja hoću samo da te pitam. Kako ti, brate, kako možeš da mi pričaš neke stvari malo pre? A kako možeš, aj samo da... Ne, evo, ma to izvini radi reda, pusti. Nego, hoću samo da te pitam. Evo, samo mi reci. Kako možeš da mi kažeš neke stvari ko malo pre? Što si mi rekla? Zato što kad me boli moram da ugrizem. Pa ne, ti mi pa bolje. Pa nisi me ti ugrizla ni jednom, ti si mu udarila. A možeš da me ponižavaš? Ne ponižavam te, ja tebe... Ponižavaš? Ti si najbolji na svetu, najlepši. To mi pričaš ti svaki dan. Čudno se ponašaš ovih dana. Pa zato što... Zato što znaš da sam se zaljubila. I da te neću ostaviti na miru. Aj, budi dobro kao što si lep. Budi dobro kao što si bio do juče. Pa ne, normalno ako me ne lažeš samo. Neću, ajde, idemo. Ma neću, ja samo... Ajde, nemoj sad da pomjušćaš. Ne, ide majke mi, idem, nego ne znam da obučem jaknu jer napolje. Ne treba ti. Nego što me lažeš, katastrofa, majke. Dobro, smo okej. Pa šta, šta menja, da li smo okej, ali nismo, šta? Da li smo uvezili, nismo. Pa ne znam, slagala si me drugi put već. Da li smo uvezili, nismo, odgovori mi. Čuš šta te pitam? Ja ti kažem, ne, da li smo uvezi ili nismo? Slagala si mi drugi put već. Da li smo uvezi ili nismo? Pa ne možeš me lagati. Dobro, znam. Da li smo uvezi pa ili nismo? Tad nismo bili u vezi. Da li smo uvezi ili nismo? Ovi su ušli pre 4 nedelje, mi smo uvezi 2 nedelje. Da li smo uvezi ili znači, nismo? Znači ti me ne lažeš utkati samo uvezi uopšte. Da. Da li smo uvezi ili nismo? Pa šta ti znači da smo uvezi? A šta mi znači? Da prestanem da se svađam i da osetim svoj mir. Ako nismo u vezi, da nastavim. Čime? Ponižavanjem? Neću te ponižavati još. Tako ponižavam onda i sebe. Stvarno? Stvarno. Onda ispadne da sam s nekom pičkicom. Ajde, beži, bre. S pičkicom te vrlo. Pa ti onako, brate, ma neću opričam, ajde, znaš kako bi ja sad ispričao. Uf, evo, nisi svesna, majke, ma ispričao bi, brate, da smo napolju. Na šta bi ti sve rekao? I? Znači, toliko da bi se pokunjila i legli u krevet. Eto, sva šta bi ti rekao, majke mi, života mi. Evo i sada ću. Evo ti, majke mi, boj. Stvarno, da prestane. A šta me ponižavaš, čovječe? Ne ponižavam, da tebe... Ponižavaš? Kad? Kad? Onda ne dozvoli da nam se bilo ko meša. Kad ti neko kaže češka na necu, ti, Marko, mene uhvati za ruku, sredi me napolje, deri se na mene kad nema niko koliko hoćeš, sredi me u ekonomsku vrište ako hoćeš i sad vremena. Ja ti idem malo pre napolje, ti se vraćam. Neće mi smetati, shvatit ću da sam pogrešala, samo nemoj pred drugima. I ako znaš da sam kriva njima, reci, ne zanima me, nemoj da mi govoriti, meni kasnije jebi se po spisku, ok, samo da oni ne gledaju, ja ću to prihvatiti, samo nemoj pred drugima. Od drugih me zaštiti, a ti mi kad pogrešim, reci šta god hoćeš.
tome sam ti već pričala, da ja se kući ne želim ni mami kad imam problema u vezi, da ne volim kad moj partner prepričava bilo kome, ni drugom, ni nikom. A kamo li još pred njima, tako te molim pa ovdje, dobro. Ja ovu vezu doživljam kao pravu. Pa doživljavam i ja, ali ti meni sad kažeš da ne radim te stvari, a ti pričaš sa Necom i sa Milicom u pušioni. Zašto radiš te stvari? Eto, to mi objasni. Ali ništa ružno nisam pričao. Pa, nisam, pa čekaj, nisam ni ja sa Mikijem ništa popričao ružno, Svike. Razumiješ? Pa za Bilala i to, Bilala je bilo tu ovo što ti je, pa Miki što ti je bilo. Ja ti kažem samo. Dobro. Ako nećeš da ja pričam ni pred kim, uopšte, ni o čemu. Evo ja neću. Ajde samo da završimo razgovor i idemo više, prođi ću sad. Neću ni ja pričati, nećeš ti pričati. Nego hoću i kada ti neko nešto dobaci šta sam uradila ili ne, ti kaže, ne zanima me, a onda lepo meni sa strane kaže šta god hoćeš, okej? Okay. Dobro, i ti, i čekaj, čim si sa mnom završila, malo pre, samo sam to još, hoću još da ti kažem. Odmah si, brate, nastavila da radiš stvari koje si radila ranije. Pa da na njima si stresa. Pa da, ali ne treba to da radiš. Zato što onda opet... Pa hoću, ako nekad raskinem sa tobom, oni će propišati majčinu mlijeko svako ko me je povredio. I koji mi je narušio mir moje... Vidjet će. Šta si stala tako kolika badahija duši? Šta ti znači to, čoveče? Treba, gle, moraš, majke mi ti kaže, moraš da ublažiš, brate. Ja sam ti rekao već, brate. I ne znam što ti je toliko bitno, brate, bilo šta. To u komentarisanje ili bilo što. Kako oni čekaju da mi vrate? Dovaj to će da kaže da tebe hoću da diskvalifikujem. A ja malo pre kažem Peti, objasni Neci da neću da više čujem jednu ružnu reč da je rekao Marku, to bi bilo kao kada bih ja govorila tebi i kada bih tebe terala na diskvalifikaciju. Potpuno isto bi mi bilo i kaže Peca da u pravu si reći ću mu. A onda ovaj dolazi i kaže ja hoću da diskvalifikujem na put kante na ljude. Nema veze s mostom. Pa dobro, ja nisam pričao ništa ružno o tebi, brate.